Stigle ocene od mog sina Dragana, da vidimo. Sve kečeve, pa koji kurac? Zašto on uči? Jel on uči uopšte? Ne, igra samo Prestidigitation. Ja, sad će da ga saranim. Dragane, gotovo si. Jebote, gde mu soba i gde je on? Jebeti život, sine! Šta je ovo, kako je ovo? Jebeti, poslao mi klip. Mama, otišao sam u Italiju zbog moje ocene. Vidi kako je lepo more, a? Vidi. Sam tu na more, a ti si kući pereš veš. Ja sam kući perem veš, a ti si otišao u Italiju. Sad ću da... Stani. On nije kući. Ja sam sama kući. Nema niko da me nervira. Ne mogu da spam koliko hoću. Ne mora da kuvam. Ne mora da perem toliko veša. Jao,